Mnogo teško. Mnogo teško. Što je teže, veće zadovoljstvo. Da. Draža pobeda. Što je teže, prva četvrtina. Zoki. Dobro, mi znamo šta radimo, vi znate i verujete u nas. I, ovaj, morali smo, ipak je drugo kolo, ipak su nove ekipe, moramo da, kako bih rekli, ispitamo, da ne kažem, ispitamo jedni druge. Šalim se, zadovoljan sam jako, okrugle cifre neke 190. Mogle da bude više, mogle da bude i još teže. Ja kažem, ekipa je maksimalno reagovala u periodu kada je trebalo, iza toga imamo ove faze opuštanja, to je period kada nam trebaju još neki igrači i tako dalje, kada pomislimo da je gotovo. Zoki, roster osam njih, hoćeš da menjaš koga da menjaš, nemaš centra. Ozbiljno je opterećeni ličnama i tako dalje. Čestitke ekipi Borca na odličnoj igri. Znali smo šta je odakle i tako dalje. Mislim da smo zadovoljili publike ovo što je bilo, da će otići zanimljivi na jedno piće, valjda će ga. Kao da smo jeli najlepšu, najslađu tortu. Kako objašnjavaš ono 16-0? Pa mi to radimo, samo radimo, radimo se i u Beogradu u jednom trenutku i ovdje smo par puta... To je zadivljenje bilo. Super je bilo, stvarno, da ne bude, ali kada eto, ispoštujemo neke kretnje, neka pomeranja, malo je i teže i publika je dala svoj doprinos, još jednom se zahvaljujem jer malo je nezgodno protivničkim igračima se snaći u dobrom trčanju sa dobrim, kako bih rekao, rasponima ruku. Sve najbolje vama, nama i idemo dalje. Idemo dalje.